da napomenemo da je kutija sa leve strane, možete da pismo i dobrovoljni prilog za obnovu Doma zdravlja Rakovića. Hvala. E, dobro drugari, iskupite se vamo po bile velike kiše. Ajmo da pomognemo opštini da ovaj naš dom zdravlja popravi, da možemo da lečimo i našu decu i nas odrasle kada nam krenu. Dođi ovde, stani. Slušaj da ti kažem nešto. Nikada nemoj da okrećeš leđa publici. Evo, danas smo se okupili. Ovo je prva u nizu akcija humanitarnog karaktera. Ideja nam je da obezbedimo novac za renoviranje prvenstveno kotlarnice Doma zdravlja Rakovića koji je stradao u majskim poplavama. Nadamo se da će se građani Rakovića i šire odazvati u našim akcijama i da ćemo uspeti da obezbedimo Dom zdravlja do grejne sezone. Super, ofarbali ste životinje, svaka čast. Moram samo malo da brunem, evo, da možemo ponovo da crtamo, je tako. Možda pazite dobrovoljni prilog da se obnovi Dom zdravlja u Rakovici. Imamo klonove koji im prave balone, daju na poklon. Ja sam direktor Doma zdravlja Rakovica, primarijus doktorka Dobrila Vasić. Od februara meseca stala sam na čelo Doma zdravlja Rakovica. I mogu reći da od tog perioda imam izuzetno dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, sa prethodnim predsjednikom opštine, Milosavom Miličkovićem i sa sadašnjim gospodinom Kocićem. Ovo je jedna od akcija koje su uključene prema Domu zdravlja, kako bismo pomogli ustanovi da se obnovi, s obzirom na to da je Dom zdravlja dosta urušen, a posebno je stradao u poplavama koje su zadesile našu zemlju u maju mesecu. Stvarno, evo, pojavio se golub. Pomazi ga slobodno. Je li lepo, a? Nema krivica, nema golub. Samo zbog, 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 zbog. Bez njih doma, ne bez, a ne bez. Doma se, ne bolja. La, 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 la.